Pa dobro, sigurno da mi trebamo biti zadovoljni jer smo, ono što je najbitnije, ostvarili smo pobedu, nismo primili gol na svom stadionu, ali mislim da smo možda mogli možda i ubedljivije da slavimo, ali opet, naravno, igrali smo protiv jedne ekipe Sutjeske koja je došla ovde da izbori dobar rezultat. Mislim da sa njihove strane gledišta, mislim da imaju dovoljan rezultat, jedan gol u zaostatku, tako da sigurno da će biti uzbudljiv revanš u Nikšiću i ja se nadam našem naravno prolasku. Pa dobro, to je sigurno da je to problem, da kažem, evropskih ekipa i naravno, ajde da kažem, možda mi već spadamo ovamo malo prema Aziji, tako da, jer naravno zbog kalendara i svega, naravno i meni jer sam ja bukvalno nov, tako da i za mene naravno malo čudno, ali mislim da u fudbalu nema nikakvih pravila. Da li bukvalno ja nisam imao pauzu od prošlog juna, tako da mislim da je sve do glave i mislim da je jednostavno cilj klupski, šta želiš da uradiš i mislim da igrači jednostavno spremni smo na sve. Što se tiče, naravno, može biti da smo mi možda malo u ritmu, ali opet drugačije naše prvenstvo i druga stvar je totalno Evropa. Da, naravno, ja sam bukvalno imao pauzu možda nekih 5 dana posle svetskog prvenstva i direktno sam došao ovdje i nastavio, bukvalno u ritmu sam, tako da nema nikakvih problema i naravno, ako sve bude Bože zdravlja, vidimo se u Nikšiću.